Da, nastavljamo naš jutarnji program. Ministar Vesić, gost Pink televizije. Gospodine Vesiću, ja sam vas čekala da vas pitam svašta danas ovog jutra. Sinoć ste bili glavna tema na opozicionim medijima, moram to da vam kažem, i zakon o planiranju i izgradnji. Ko tu šta radi, šta se tu muti, šta se planira s tim zakonom. Tamo je napravljena opšta priča u opozicionim medijima da je taj zakon se usvaja zato što da može da pokriva određene malverzacije koje postoje u vlasti. Možete vi nama da ispričate šta nam donosi taj zakon, šta nam odnosi, o čemu se tu radi, da narod zna šta je istina? To je inače zanimljiva konstrukcija, znači da donosite zakon da pokrijete malverzaciju. Inače, malverzacija znači da radite nešto protiv zakona. Ali kada nemate politiku, onda naravno sve može da postane tema bilo kog protesta, pa recimo jedan zakon o planiranju i izgradnji. Ti protesti su počeli, ako se sećate, pre 3 meseca, posle dve strašne tragedije koje su zadesile Beograd, u centru Beograda, u školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu, i mogli ste da primetite da već posle prvog protesta nikada to ono što se dogodilo na tim tragedijama nije bilo tema protesta. Njih je sve drugo interesilo. Kako će biti smenjen Vučić, da postavku podnesu Bratislav Gašić, koji je ministar unutrašnjih poslova, Aleksandar Vulin, koji je direktor Bezbednosno informativne agencije, pa su imali nekakve druge zahteve. Sad su došli do zakona o planiranju i izgradnji. Jedino čime se ne bave, a to je da li možemo da učinimo nešto zajedno da naša deca, recimo, u školama budu bezbednije. Jer predsednik Vučić, ako se sećate, već u maju mesecu predložio određene mere koje vlada prihvatila i mi nismo mogli za 3 meseca da čujemo ni jednu novu meru. Ali apsolutno nijedan novi predlog sa njihove strane, šta bi to oni predložili, a mi se recimo nismo setili, što bi moglo recimo da poboljša bezbednost deca u školama, ali to njih apsolutno nije interesovalo. Tako da će od protesta do protesta imati različite teme. Znači, danas je zakon o planiranju i izgradnji, sutra će biti neki drugi zakon, preko sutra će biti nešto treće i sve što se radi napada se bukvalno po istoj matrici. Imate jednu grupu nevladinih organizacija koji onako su za sve stručnjaci, od gondole do urbanizma, do metroni. Apsolutno su za sve stručnjaci, osim što nisu naravno ni za što stručni. To je jedna grupa advokata koja sebe naziva institutom i koja zloupotrebljava ime instituta, koja inače na društvenim mrežama sve najgore priča o recimo ljudima koji dođu da podrže predsednika Vučića i da naziva ih na strašnim imenima, ali dobro. I onda imate medije koji to prenose. I sve što se uradi u ovoj zemlji se stavlja pod znak pitanja, ne bi li se stvorila atmosfera da se smeni vlast. I to je jedini cilj ovih protesta. Znači, jedini cilj ovih protesta se smeni sa vlasti Aleksandar Vučić, koji je inače, da vas podsjetim, pre godinu dana pobedio na slobodnim izborima na kojima su svi oni učestvovali sa preko 60% podrške. I pre nego što pređem na zakon o planiranju i izgradnji, želim da kažem još jedno. Ovi protesti će ući u istoriju moderne politike, kao jedini protesti u istoriji savremene politike koji se vode protiv izbora. Inače, ja sam 90. godina bio na svim protestima protiv Slobodana Miloševića i znam kako je to izgledalo i uvek je opozicija tražila izbore. I svuda na svetu opozicija, kada je protestuje protiv vlasti, traži izbore. Jer je potpuno prirodno, ako verujete da imate većinu, da pobedite na izborima i da svoju većinu ostvarite. E, ovo su jedini protesti gde su oni protiv izbora. Jer oni ne žele na izbore ni po koju cenu, jer znaju da na tim izborima će proći gore nego što bi su prošli na prošlim izborima. I zato oni misle da to neko treba da ih ustoliče, da ih ovako dovede na vlast, bez izbora, i da su to upravo ti protesti. I zato je strašna zloupotreba, tragedija koja se dogodila, koju upravo rade ljudi koji to rade, koji organizuju te proteste. Jer sa tragedija koja se dogodila, na kraju smo prešli na zakon o planiranju i izgradnji. Ali dobro. Kako smo došli do njega? Pa zato što njima treba stalno neka nova tema. Šta je tu sporno? Što mi sad kritikujete? Zakon o planiranju i izgradnji donosi brojne novine za naše građanke i građane. Prvo, donosi bolju zaštitu građana od investitora. I zaista ne mogu da verujem da neko može da bude protiv toga. Recimo, do sada je bio slučaj kada neko gradi nešto, a okolo imate zgrada, da se desi da naprasnu zidovi na susednim zgradama, gde su se čak i 2 slučaja u Beogradu, u Dubljanskoj i Vidovdarskoj, gde su se susedne zgrade urušile. I do sada su građani bili prepušteni time tako da moraju da tuže investitora. Investitor obično dobio je to na sudu, investitor ode u stečaj i nikada se ne naplate.
Sada smo ovim zakonom uveli da svako ko gradi mora da donese pre nego što dobije odobrenje za gradnju polisu osiguranja o štete trećim licima, koja obuhvata kompletan rizik koji možda se dogodi na susednim zgradama, što znači da ako se bilo šta dogodi na susednim kućama ili zgradama, građani mogu bez ikakvih problema iz te polise da naplate svoju štetu, što je velika zaštita za građane koja do sad nije postojala. Uveli smo obavezu da pre dobijanja upotrebne dozvole, onaj koji je investitor mora da da dokaz o kretanju građevinskog otpada. Jer od sada bio slučaj da neko plati, kao investitor plati nekome da odveze građevinski otpad, oni to umjesto da odveze, da odvezu tamo da je deponija, da predaju ovlašćenom operateru, oni to sipaju neku livadu usput i onda nastaju divlje deponije. Sada nema upotrebne dozvole dok ne date dokaz da je sav vaš građevinski otpad predat na deponiju, odnosno predat ovlašćenom operateru, što će smanjiti broj divljih deponija. Uvedena je obaveza da recimo da svi nove zgrade moraju da imaju energetske pasoše. Inače, ne možete da prodate novi stan da kupite bez energetskog pasoša. Što inače postoji u Evropi već decenijama. To je dokaz o tome kako su energetska svojstva vaše zgrade. Koliko ćete trošiti za struju, da li su vam dobri prozori. Znači, jednostavno, to je zaštita građana, jer građanin kad kupuje neku nekretninu, treba da zna šta kupuje. Treba da zna da li kupuje nekretninu koja je urađena dobra energetska zaštita, u smislu da jednostavno će da manje će računa imati kasnije za grejanje ili za struju ili već zašto, ili ne. Sve javne zgrade, znači sve nove zgrade moraju da se prodaju sa energetskim pasošima, što je potpuno normalno, inače postoji ta obaveza. Sve javne zgrade moraju za u roku od 3 godine da dobiju energetske pasoše, znači zgrade u vlasništu države. Sve zgrade u vlasništu pravnih lica, banaka, osiguranja, kompanije, to moraju da urade u 5 godina. I sve zgrade u kojima žive građani u roku od 10 godina, s tim što projekte, energetske studije, neće plaćati građani u tim stambenim zgradama, već lokalne samuprave umesto njih i zato je stavljen rok od 10 godina. Znači, za 10 godina u Srbiji se neće više prodavati ni jedna nekretnina bez energetskog pasoša. Uvedena je dodatna zaštita svih objekata koji su pod zaštitom spomenika kulture. Znate sami da je često bilo slučajeva da se ruši neka kuća, da onda se građani bune, kažu da je to zgrada pod zaštitom, da zavod lokalni ili uspoje da stavi pod zaštitu ili nije, već šta se već rešavalo. Sada je uvedena obaveza, odnosno pravo zavoda, da prilikom izrade urbanističkog plana mogu da zatraže da se uradi studija zaštite objekata kulture. Imaju rok od godinu dana da urade studiju. Se tačno zna šta se štiti, a šta se ne štiti, da više nemamo dileme šta je pod zaštitom, šta nije. Imaju pravo na konzervatorski nadzor, znači kada se radi neka zgrada pod zaštitom, mogu da kontrolišu kako se radi. Imaju naravno pravo da u zaštićenim celinama odlučuju o fasadama i drugih zgrada koje nisu pod zaštitom, jer ne možete, ne znam, na Kosačiću vencu da napravite zgradu sa staklenom fasadom. Uvedeno je, što je veoma važno i mislim da je veoma značajno za građane, uvedena je, u čemu smo posebno vodili računa, uvedena je obaveza, znači zaista, znači obaveza koja je veoma važna za investitore koji grade preko 10.000 kvadrata, da moraju da grade prema sertifikatima zelene gradnje. Postoji nekoliko svetskih sertifikata gde vi dajete projekat na dodatnu proveru, a to znači da prilikom gradnje morate da koristite ekološke materijale, reciklirane materijale i svi koji grade po sertifikatima zelene gradnje imaju pravo da dobiju 10% popusta na doprinose za građevinsko zemljište. Recimo, uvedena je mogućnost da možete na svoj kući, na krovu, da postavite solarne panele bez građevinske dozvole. Jer sad je bila suluda situacija da vi, to je kao da menjate crep. I sad vi morate tražiti građevinsku dozvolu da biste poslali solarne panele, da biste recimo uštedili na struji ili ne znam, što je na grejanju, što je potpuno neverovatno. Tako da je sada možete da postavite solarne panele bez građevinske dozvole. Uvedena je obaveza da prilikom izgradnje i u rezidencijalnim objektima, da žive građani i onim poslovnim, morate na određen broj parking mesta da imate elektropunjač. Uvedena je obaveza pumpama, da moraju na određen broj točilaca koji imaju na samim pumpama da imaju elektropunjače. Znači, zakon je progresivan, zakon omogućava bolju zaštitu građana, omogućava veću transparentnost sa izdavanju građevinskih dozvola. A šta je onda sporno? Šta oni tu sad onda osporavaju? Pa njima je sve sporno. Između ostalog, sporno im je zato što je omogućeno što je omogućeno da se uvede konverzija bez naknade. Zato što je dosadašnji zakon. I to je takođe jedna od priča koja je neverovatna, jer su oni kada su uveli 2009. konverziju s naknadu, što inače je institut koji ima samo Srbija od svih bivših istočnih
evropskih zemalja i od svih zemalja bivše Jugoslavije, koji je ovo bivši predsednik Boris Tadić da bi se obračunao sad sa nekoliko privrednika, što je inače dokaz da nikada ne treba donositi zakone koji služe da bi se obračunali sa nekim ili da biste uradili neku korist nekome. I time su zaključili 2009. godine na početku krize 5000 lokacija. Imate gomilu lokacija koje se nalaze u stečaju, gde stečajni upravnici pravo korišćenja koje su imali ne mogu da pretvore u pravo svojine, a na naplatu čekaju zaposleni, radnici, čekaju poverioci tih preduzeća i sada će moći da urade konverziju, da pretvore pravo svojine i da prodaju te lokacije, da naplate zaposlene koji čekaju da im se isplate za ostale zarade. Recimo imate u Altini, u Busijama. Imate mnogo hotela u centru grada. Imate mnogo onih koji ne mogu da se legalizuju zato što je nalaze na zemljištima PIK-ova. To će ova konverzija rešiti. Rešit će, a inače, postojeća konverzija... Znači, rešava pitanje toga, na primjer, koje postoje kuće, postoje naselja, koje su građena na... Tako je. Ali su izgrađena. I to omogućavamo sada da se reši. Ali, to je dobro za građane. Ali vi imate, kažem vam, jednu grupu, znači grupu ljudi, koja inače ima zadatak da sve što se dobro uradi u Srbiji napadaju bez obzira da li za to postoji povod ili ne. I onda jednog dana će, ti isti ljudi su napadali spomenik Stefanu Nemanji. Ovi isti ljudi koji su sad stručnjaci za konverziju su bili stručnjaci za spomenike. Pa su napadali gondolu na Kalemegdanu. I vi uzmete slučajeve koje se rade zakon ili odluke i vidjet ćete da imate istu grupu ljudi koja na isti način napada to. Ali to ide dotle. Recimo, malo pre sam slušao kad kažu da, ne znam, čak i kada porodice žrtava kažu nemojte da politizujete, oni postoji izdajnici. Recimo, mi smo imali javno slušanje u Skupštini. I na to javno slušanje smo pozvali sve novinare koji su pisali o konverziji. Među ostalih pozvan je gospodin Miša Brkić, novinar Danasa, ekonomski novinar, koji inače bio, koji nedavno se je dao onu izjavu koja je jako ružna o botovima i to je nešto što zaista mu ne služi na čast, nije važno, ali u svakom slučaju. I on koji je opozicioni novinar, koji piše za opozicione medije, koji nijednu lepu reč nije rekao, znači nije baš neko ko je pristalica svoje vlasti. A nije mu to ni opisu posla radi? Kaže pred svima da je ukidanje konverzije dobro za Srbiju, da će to da oslobodi potencijal srpske privrede. Istog časa na sednici Skupštine od strane tih istih poslanika je napadnu da je prodao se, da je izdajnik i da je neko ko radi za multinacionalne kompanije. Znači, kada da neku izjavu koja je protiv Srpske napredne stranke, onda je heroj. Kada kaže nešto da Srpska napredna stranka, odnosno naša vlada, u kojoj većini ima Srpska napredna stranka, dobro radi, onda je on izdajnik. Pa imali ste, recimo, Dragoslava Šumarca, Đinđićevog ministra za urbanizam, koji je također na javnom slušanju koje smo organizali u Skupštini rekao da je ovaj zakon dobar. On je postao odmah izdajnik. Onda ništa ne valja. Više nije bio ni sa Đinđićem, više nije bio. Zašto imate jednu histeričnu grupu političku ljudi koja misli da će stvaranjem takve atmosfere u Srbiji i zatim plasiranjem lažnih informacija o tome što se dešava uspeti da dođe na vlast i da sruši vlast, ali na svaki drugi način, samo ne izbore. Zato sam ja želela da danas dođeš u jutarnji da ispričaš sve to, jer oni su bukvalno juče, sinoć ja gledam, ne mogu da verujem, dva sat vremena su pričali o zakonu o planiranju izgradnje. Od 2009. godine je važilo... Jer su želeli dopustiti da to tako prođe. Od 2009. godine poslala konverziju uz naknadu. Znači, od 2010. počela sam naplaćati. Za 12 godina Srbije naplatila nešto oko 30 miliona evra od te njihove konverzije, a 94% konverzija su uradili bez... sa nula dinara. E sad, da li zamislite, da li postoji veći prostor za korupciju kada vi, može ili bilo ko drugi, može da odluči da li ovaj predmet ide u konverziju, ovaj ne ide u konverziju? Pa to je korupcija. Ili recimo donesu zakon o konverziji, a posle dva meseca donesu zaključak da je naftnu industriju Srbije oslobađaju od konverzije. Zato što su oni prodali naftnu industriju Srbije, zato što u upravnom odboru naftne industrije Srbije sedeo je tada najbliži Tadićev saradnik Dušan Petrović. Znači, naftna industrija Srbije može da ne plati konverziju, a neko drugi morao bi da plati konverziju. Kada donesete propis koji je jednak za sve,
onda nema korupcije. A da nema diskrecijalno pravo? Korupcije ima kada imate diskrecijalno pravo. Znači, kada 94% njih ne plati konverziju, a 6% plati. Zato se donose propisi da je jednako za sve. Ono što je važno, što želim da kažem, postoji oko 5000 lokacija na kojima može da se izvrši konverzija. Na njima je moguće izgraditi oko 15 kvadrata. Ako uzmemo obzir da oko 700 kvadrata košta prilike izgradnja jednog kvadrata, 700 evra košta jednog kvadrata, to je negde 10,5 milijardi direktnog prihoda u bruto domaći proizvod zemlje. Ako uzmemo obzir prosečnu cenu kvadrata, to je negde oko 22, malo više od 22 milijardi vrednosti kupoprodanih ugovora. Porez na dobit pravnih lica će iznositi preko 1,2 milijarde. Država će naplatiti PDV za preko 2,2 milijarde. Godišnji porez na imovinu će biti preko 670 miliona evra. Ako dodamo u tome da će tu biti zaposlenost, koliko ljudi možda bude zaposleno, samo njihove plate i naknade su preko 5 milijardi. To su te milijarde koje su bile zarobljene da bi neki Dušan Petrović ili neko sličan njemu u Tadićevoj vlasti moglo da kaže, aha, e pa Jovana će da plati konverziju, ali zato ovaj gospodin koji sedi iza kamere neće da plati konverziju. Pa onda uvedu konverziju, pa nisu slobode konverzije. Pa onda neko može da plati, a neko ne može da plati. E sada postoji ista pravila. Posao vlade je da obezbedi da se investira. Kroz ovo će se izgraditi novi kvadrati, zaposliće se novi ljudi. I neće se srušiti objekti neki koji bi se rušili. Ova zemlja će se razvijati, a ovaj zakon donosi veću zaštitu za građane. Naravno, nema zaštite samo za smutljivce, kakvi su ovi koji napadaju ovaj zakon. Za njih i nema mnogo mogućnosti da i dalje rade ono što su radili. Leva ruka, desni džep, se to kaže u narod. Tako je. Gorane, šta je to Č? A, to. Ovo će znači ćirilica. Dobro. Ja sam inače ponosni član Udruženja za zaštitu ćirilice, pišem ćirilicom i kad god mogu, evo danas je vikend, obično naravno nosim srpsku zastavu, ja sam ministar u vladi Republike Srbije, ali evo vikend je malo smo opušteni i onda kad god je tako ja stavim znak ćirilica, što je poziv svima da pišu ćirilicom, što ćete isto čuti od tih istih nevladinih organizacija, evo sutra će me napasti zbog toga, jer će sva pitanja konverzije da postaće lingvistički stručnjaci. Bavit će se ćirilicom. Kao što se bavili Stefano Nemanju, se sećate kad je Aleksandar Vučić, predsednik Republike, predložio se podigne spomenik Stefano Nemanji, kad smo podigli spomenik, to je bilo najstrašnije. To je bilo kao da smo napravili, ne znam, genocid u Beogradu. Jer podići spomenik, da li možda se setite tih hisek što je pričao konverzije, kao su njihove priče bile. Stefan Nemanja nikad nije bio u Beogradu. Stefan Nemanja, na taj način se, ne znam, promoviše ideja velike Srbije. Nisam čuo gluplje primedbe od tih primedbi, a samo je jedan narod odlučio da osnivaču svoje najznačajnije srednjovekovne dinastije podigne spomenik. I to je bilo strašno. E, tako vam je za sve. Ali hvala Bogu, građani to ne veruju, zato oni beže od izbora kao đavo od krsta, jer ne daj Bože da izađu na izbore, zato bi oni da ih neko dovede sa strane na vlast, ako i kako moguće, a da neko kada bude izbora. Od 9 sati Bokan i Adam Šukalo goste, pričamo i o Republici Srpske, odnosu Srbije, Republike Srpske i sve ono što je bilo aktualno ovih dana. Gorane, hvala puno. Od sad ćemo tako, kad god vidimo neku laž, najbolje ljudi lepo dođu u studio, sučelimo, ispričamo, iznesemo argumente, prosto, pa neka narod sam odluči, ali ne treba da dozvoli da bude zamađijan, da bude izmanipulisan. Bilo kakav vid manipulacije nećemo dozvoliti. Čekamo vas na Pinku.